Dobro jutro, dragi gledalci. Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Dobro jutro, želim gospodinu Mariću. Bićemo zajedno do 11.15, kao i svakog jutra. A naša prva gošća je Bojana Kesić, glavna odgovorna urednica portala Aska. Dobro jutro. Jel mogu još jednom da izrazim divljenje vama koji ustajete svako jutro slobodno, ovako rano? Slobodno. Ne, mi ćemo biti zarazni za Srbiju. Morat će svi da ustaju ako želimo da Srbija uđe. Mora tako. Jer mora. Moraju svi da vide koliki ste vi heroji svako. Da, mi smo manekeni evropskih integracija. Svaka vam čast. Ja vas podržavam u potpunosti. Manekeni ovako podbule face do 8, a posle, od 8 ne, zema. Ne, veruj mi da divno izgledate. Hvala, Boki. E, hajde da prelistamo dnevnu štampu. U sledeće su glavne teme portala Aska bili u proteklih nekoliko dana. Mi se u proteklih nekoliko dana malo ba smo se bavili van telesnom oplodnjom zato što smo imali jedan divan događaj proteklog vikenda. 62 para su imala besplatne konsultacije sa stručnicima iz Soluna i zaista smo uradili jedno dobro delo, što se kaže. 62 para su upućena na dalje korake, na nešto što je njima važno, idu ka ostvarenju svog sna, a to je da se ostvare kao roditelji, tako da smo se bavili malo time. Bavimo se i dalje lepim pričama raznoraznih žena koje se bave različitim stvarima, ali najbolje je da svi gledalci ukucaju aska.rs na svom mobilnom telefonu ili na kompjuteru i da pogledaju. I juče smo, evo, na primjer, za ovo jutro odličan savjet dali recept za jedan smuti od jagoda. Pojavile su se jagode. Iako kažu su pune stvar, pesticida. Nije to ono smuti pa prospi. Ne, ovo je ozbiljna stvar. Ali, Bojana, kažu spanaći jagode puni pesticida. Najzdraviji ja avokado. Tako je, ja sam to slušala, ali kažu ako ostavimo jagode malo u vodi, nekoliko minuta u hladnoj vodi, da možemo da dođemo na to da budu nam uredni za sjed. Malo u vodi sa malo bikarbon sodi. I kad si to pomenula, na Askinoj tribini na Festivalu zdravlja razgovarali smo sa nutricionistom i baš je to bilo postavljeno pitanje iz publike. I šta kaže? Gospođa Milka Rečević je rekla da može, ali da to u suštini ne pomaže mnogo. Nije mnogo značajno. Tako je. Baš tako. Eto. Ali može. Ni ne škodi. To je važno. Samo da se ne preteruje. Ni sa dužinom ostanka u toj sodi bikarboni, ni sa količinom sode bikarboni. E, dragi vozači, evo neke još informacije. Pošto će sada 1. maj i mnogi će putovati, kreće merenje i na autoputu i kazne za one koji ih zasluže. Srednje brzine će se kontrolisati pomoću uređaja, ima na svim naplatnim radnjama. Tako je, na ograničenje, tako da hajde da svi povedemo računa. Ja to podržavam u potpunosti i te kontrole veće na autoputima, jer sam čula priču od pre neki dan da je opet jedna devojka nastradala u sudaru zato što je gospodin na autoputu vozio u suprotnom smeru i udario, bio je direktan sudar i opet takve priče. Na autoputu? Tako je, da. Na autoputu u suprotnom smeru je gospodin vozio i izbegao nekoliko automobila. Možda je žurio. Pa, možda se predomislio. Da, takve stvari apsolutno nikada nisu dozvoljene nigde. Bojana, da uređuješ ponovo ekskluziju i emisiju, kako bi ti predstavila ovo što svaki dan izlazi na naslovnim stranama, ova sapunska opera iz privatnog života jedne pevačice? Marić, imate li neko lakše pitanje za ove rane jutarnje sate? Ne, nego recimo nama treba neki iskusan, ja sam nešto ovano, pa sam ušao u probleme, ne bi se u to mešao, ali ti kao iskusna... Priča je vrlo delikatna, nasilje nikako, ni u kom smislu, niko ne podržava, ali ovo zaista je već prešlo u neku višu sapunicu. Nisam sigurna ni da ovo mogu i turske serije ili koje smo već ranije gledali, telenovele, da isprate. Treba čuti obe strane, ali nekako ostati neutralan koliko god je to moguće, a nasilje osuditi u svakom smislu te reči. I ne volim, čujem posljednjih dana kao pa možda nije bilo strašno kao jedan šamar. Ni slučajno. Ne sme ni gruba reč, ni povišen ton, a kamoli... To sme gruba reč i povišen ton i to se dešava. Ali ti uživaš u tom? Niko ne uživa u tome, ali to je dozvoljeno. Da, Mariću, ne okrećite priču.
Znači, gruba reč i povišen ton su dozvoljeni. Verovatno se dešavaju, ali ja ih ne bi rekla kao da su dozvoljeni ovako javno. Bojana, da su u svakoj porodici svakodnevno, da se ne lažemo. Ali da neko udari nekog šamarom ili bilo kako na drugi način to... Nikako, nikako. Ni da pomisli, ni da podigne ruku da pomisli, da ga udari. Ali ovde su dve oprečne priče. Ne treba se mešati, nego na kraju da sačekamo zaista što će se udati. E, tako je, Mariću, možda se mi ne mešamo, to bi bilo najbolje. Ni ja se ne bih mešala. Ja sam pokušao nešto da kažem, ali bolje da nisam. Možda. Evo, ima nešto zanimljivije, evo neko zdravlje ovde, vidim. Tim, pa ti si trudna, ti bi samo o zdravlju. Čekaj, ti samo o zdravlju razmišljaš. Pa šta ću? I šta da pojedeš? Evo, sad sam se baš žalila Irini. Čekaj, jesi ti gladna kao gladna godina? Nisam, evo, kažem, sad sam se žalila Irini. Ja, koja obožavam da jedem slatkiše, sam volela 36 godina najviše na svetu. Evo, otkako sam u drugom stanju, niti mogu slatkiše da jedem. Treba te prevaspitala. Niti mogu da jedem slano, onoliko koliko želim. Čekaj, to nije tradičko lekara. Kaže moja doktorka, super si. Ali meni krivo, evo odem u restoran, tamo gomila hrane, sve lepo izgleda, lepo miriše i ja ne mogu ništa da jedem. Proješćeš se, ne brini, do 9. mjeseca. Ali evo, kineske kopije igračaka otrovne su za decu i to nije prvi put da se piše o tome. To su zaista, evo, kopije u originalu, ali otrovne, ta plastika i guma od koje se prave nikako nisu dobre. I o tome baš treba voditi računa, zaista sa svih strana nas bombarduju da nešto nije dobro, da je nešto otrovno za decu, da deca ne treba da puze, ja nisam ni za potpuno ograničenja, ali treba stvarno voditi računa o tome. Deca zubima gule boju i gumu sa tih igračaka i taj neki otrovni materijal unose u organizam, treba obratiti pažnju i često što se kaže skuplja dara nego mera, skuplje prođemo, naročito ako je zdravlje u pitanju. Evo, Srbin, najveći haker, pao u međunarodnoj policijskoj akciji. Tinejdžer od 19 godina srušio 4 miliona sajtova po svetu. Au! Jovan Mirković iz Prokuplja uhapšen kao jedan od 5 glavnih hakera koji su po narudžbi klijenta rušili sajtove banaka. Mi često pričamo o tome kako imamo sjajne, mlade, talentovane ljude, misleći da rade neki ozbiljan... humani posao, ali evo... Pa dobro, uvek nešto skrije. Ali jedan je bio uhapšen u Americi, naš mladić koji je srušio u sred NATO bombardovanja sajta, ušao u CIA, u Pentagon, otkrio razne materijale, onda je osuđen, ne znamo šta je bilo, niti orden dobio za zaslugu. Ali ovaj haker, što je zanimljivo, imao je dvojku iz programiranja, a onda se vjerojatno osvetio svima na ovaj način. Ne, on je genije bio. Jer ove bubavice često nisu genije, ni Vukovci, ni... Oni su često prosečni sasvim, ali ovi koji su malo izvitopereni, oni su na crti ludosti i genijalno. Obično tako bude. Ja mogu da dam primjer iz novinarstva i našeg voditeljskog posla, vjerojatno ćete se i vi tu negde pronaći. Obično oni za koji su rekli na početku, malo tebe neće biti ništa, kao bolje da se ne baviš ovim poslom, evo danas su otprilike najveće zveze, tako da možda tu ima neke veze. Da nisu bili shvaćeni od samog starta. Sve moguće, mi ćemo malo više da čujemo vesti i zemlje i sveta, onda ćemo se pozabavimo komarcima koji su kao rode. Vesti i Slađana Letičić.